Video sam Vuka. Ovo je priča o dečaku koji je lagao. Ovo je priča o Saši, nekim belim ovcama, ljudima sa sela i možda o Vuku. Saša je živeo u malom selu u planinama. Svakoga dana on je bele ovce vodio na planinu, skroz gore, na livadu gde bi one pasle travu cijeli dan. Ali njemu je to bilo dosadno. On ih je gledao od jutra do mraka. La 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 la. U ovaj pravac idemo kući, hajde. Onda ih je uveče vraćao kući ponovo. Svaki dan je bio isti. Tako mi je dosadno. Svaki dan je isti. Svaki dan je dosadan. A svi drugi igraju se, šutaju loptu. Svi se zabavljaju. Samo ja čuvam ovce. Onda je probao da priča sa ovcama. I kako ste vi danas? Ba! Ali one nisu mnogo pričale. Niko ne dolazi ovde sa mnom, kukao je. Nikad se ništa ne dešava. Onda je Saša jednog dana dobio ideju. Napravit ću da se nešto desi. Ha, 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 ha. Otrčao je dole u selo. Upomoć, upomoć! Šta je bilo, Saša? Pitali su ga. Vuk, Vuk, brzo! Vuk je došao iz šume, vrištao je on. Svi su trčali gore ka pašnjaku, tamo gde su ovce, da mu pomognu. Brzo, brzo, moje ovce! Svi su bili zadihani kad su stigli gore, ali ovce su samo pasle travu. Sve je bilo mirno, ništa se nije dešavalo. Vuka nigde nije bilo. Cijel smo ovaj put pretrčali ni zbog čega. Saša, zašto si lagao? Svi iz sela su bili jako ljuti, a Saša se smejao. To je bilo tako smešno, rekao je on. Ne, nije, rekli su seljani. Nekoliko dana kasnije Saša je opet bilo dosadno. Trčao je dole u selo i rekao je svima, upomoć, upomoć. Šta je bilo, Saša? Brzo, brzo, Vuk! Vuk se spustio iz šume. Neki ljudi mu nisu verovali i produžili su dalje. Bolje da proverimo, ipak. I većina ljudi je stvarno otrčala gore do ovaca. Ali, kad su došli gore, ovce su samo mirno pasle travu i nikom nije bilo ništa. Vuka nije bilo, a Saša se smejao. Ha, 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 ha. Ali zašto se smeješ, Saša? Lagao si nas. Nema Vuka. On se smejao. Nedelju dana kasnije, Saši je opet bilo dosadno. Trčao je dole u selo i rekao, upomoć, upomoć. Stvarno, došao je Vuk. Većina ljudi mu nije verovala ovaj put. Ali nekoliko ljudi je otišlo do gore. Ipak, da mu pomogne. Brzo, brzo, pričao je Saša. Ostali su bez daha dok su se popeli trčeći gore. Ali tamo nije bilo nikoga. Ovce su mirno pasle travu, a Saša se smejao glasno. Ha, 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 baš smešno, baš je smešno. Nikomu više nije verovao, a Saša se smejao i smejao i smejao. Ali nekoliko dana kasnije Vuk je stvarno izašao iz šume. Došao je na livadu i počeo da juri ovce. A Saša se uplašio i trčao brzo, brzo, brzo dole u selo. Upomoć, upomoć, upomoć! Ali mu niko nije verovao. Da li misliš da smo mi glupi? Obećavam vam, stvarno je došao Vuk, molim vas, pomozite mi. Ali ovaj put samo su mu se smejali. Nikomu nije verovao. Na kraju, kada je shvatio da niko neće sa njima da dođe, Saša se polako popeo nazad, do ovaca. Vuk je dohvatio par ovaca, a druge su pobegle brzo. Saša je sedeo sam pored njih i onda je pao mrak.
Onda su ljudi sa sela primetili da ga nema i otišli da ga traže. Ne, naše ovce! Rekao sam vam, rekao je Saša. Ali niko mi nije verovao. Zašto mi niko nije verovao? Pitao je. Zato što si nam uvek pričao laži. Uvek si nas lagao. Žao mi je. Neću više, obećavam. Ovo je priča o dečaku koji je stalno lagao. Ako ljudi naviknu na to da stalno lažete, neće vam verovati čak i kada stvarno govorite istinu.